Srećna nova godina još jednom, sve najbolje želim apsolutno svima u 2017. Za početak naravno da se budite uz tako dobru muziku na Radiju 3, ali moje želje sada možemo da ostavimo po strani. Vreme je da želje poželi neko iz hitne pomoći. Nije to toliko strašno kao što zvuči. Kada kažem hitna pomoć, možda bi na pamet prvo trebalo da ti padne dobri duh Beograda, gospođa Nada Macura. Moram sa vama početi ovu priču, ovaj razgovor. Dobro, živ simbol. Dobro. Nado, kakva je vama lično bila 2016. godina? Ja bih voljela da se setim šta sam ja radila kada sam čekala novu godinu prethodnu, znači 2016. Voljela bi to isto da ponovim, pošto je meni veoma uspešna i nikada nisam više bila eksponirana i u razgovoru sa novinarima i naravno sa najlepšom saradnjom koja postoji. Da, Nado, bilo vas je baš svuda ste iskakali, da se tako izrazim. Baš sam bila prisutna i baš ovako, čini mi se da sam obeležila kao nikada do sad moje prisustvo, ne samo u medijima, nego uopšte. Šta je to što portparolka hitne pomoći i čuvena Nada Macura, dobri duh našeg grada, želi da poželi svim ljudima koji ovde žive? Puno uspešnog rada, puno zapošljavanja mladih, negovanje dobrih odnosa prema starijim osobama, veće plate, veće penzije i svakako ono što jeste bitno, jaku porodicu. Hvala veliko, gospođo Macura. Ja se nadam zaista da ćemo svi biti živi i zdravi i da ćemo se čuti sa vama samo nekim veselim prilikama, a ne ako nam, na primjer, treba nešto iz hitne pomoći. Nada Macura poželjela na Radiju 3 sve najbolje u novoj 2017.